Dobar dan, predraže, novi dan, ovo sreća, neko manja, neko veća, a glodar veli po običaju samo po nekom sreću deli. Da li su ovih dana srećni ovi naši prostori, naši ljudi, ili kao po dobrom starom običaju nešto nas drma već stotinja godina unazad? Pa šta da ti kažem, ja opet ti ponavljam to kad mene tako zove ovaj neko iz inostranstva, pošto imam mnogo prijatelja koje sam stekao tokom tolikih godina van zemlje, i onda svi kao ti kažu: glodar deli, sreće deli, šta se dešava, šta ima novo, kako tamo i tako dalje. I ja da ne bi njima išao u širinu, ne daj Bože, pa da objašnjavao šta se ovdje dešava, onda mi je najlepše da napravim par nekih zanimljivih primjera, i to bez ikakvog komentara. Samo kažem, evo šta se desilo u našoj zemlji, Srbiji, pa ti sad vidi. I ja sam za ovo jutro odvojio dve vesti koje bi bile u novinama u rubrici ono lokalni događaj ili kako bi ti rekao društvo ili tako nešto. I meni ove dve vesti, znaš, kad ih pročitaš onako, ne znam kako, možda nekom sa, Bože me oprosti, zapada deluju čudno i da ne veruju, ali to je kod nas tako, i ja mislim da mnoge stvari mogu da se zaključe. Prvo, imaš jednu, ne znam, ti si vjerojatno propustio tu vest, ja, a verujem i veliki broj, ako ne i svi naši slušaoci. Znači, ovdje, ako si primetio, predno par mjeseci nam je bio gost, vođa tamo, ne znam ni kako se zove, oni sad uvijek imaju nekog vođa iz Egipta, i onda su on i naš predsjednik Vučić obnovili čuveno prijateljstvo Tita i Nasera, a što i nije loše, ako ćemo tačno, veliko je to tržište, 100 miliona Egipćana, ne trebamo baš nešto ni da se žalimo. I tu su se njih dvojica naravno izljubili i poželili sve najbolje odnose. I onda je stigla i inicijativa da se u Beogradu jedna ulica nazove, prvo je bila inicijativa da bude predlog da bude Naserova, pa su onda promenili da bude Egipatska. E, onda je ta inicijativa došla u Skupštinu, u Skupštini su to prihvatili i onda je odlučeno da na opštini Novi Beograd bude sada jedna ulica nazvana Egipatskom. I to je učinjeno i čak može da se vidi na, ko hoće, evo ja baš gledam ovdje, pošto gledam na laptopu, znači piše krupno ulica Egipatska ćirilicom, pa ulica Egipatska latinicom, i to je ulica koja se ranije zvala Zemunska na Novom Beogradu. E, međutim, onda su se stanari te ulice Zemunske pobunili, zato što kažu da ta Zemunska ulica nosi, relativno je poznata, što bi se reklo, tamo od Kotošinog bunara u Novom Beogradu. E, zanimljivo je da, samo da kažem, da je na otvaranju tih te table, što bi se reklo, okolo bilo predstavnici Egipatske ambasade i ovih naših nekih, ali zanimljivo da nije bio Šapić, koji je predsjednik, koji je gradonačelnik grada. Jeste, gradonačelnik grada, a pre toga je bio, je tako, i tu gradonačelnik Novog Beograda. I sada su se pobunili ovi stanari iz Zemunske ulice, kažu da je to ulica koja je, rekao sam ti, 930. dobila ime tu Zemunsku, i poznata je, i čak imaju i neki turnir u malom fudbalu koji se zove turnir Zemunske ulice, i oni su samo rekli da oni nemaju ništa protiv prijateljstva sa Egiptom, ali da bi neka nova ulica ili neka druga, bilo bi prikladnije da dobije ime Zemunska. E, onda je nastala frka šta će, kako će, i onda je Skupština odlučila da parni brojevi budu Egipatska ulica, a ne parni brojevi Zemunska. Znači, mi sad imamo ulicu tamo gde je jedna strana Egipatska trenutno, dok mi pričamo, ako se to ne promeni, a druga strana je Zemunska. Znači, imamo dva u jedan. To ti je priča broj jedan, a priča broj dva koju bi spojio ovu je ta da zbog situacije kako imamo, da imamo situaciju da u jednoj od naših škola, pošto nema kadrova, da nastavnik fizičkog vaspitanja predaje i fiziku i hemiju deci. E, i onda, kažem ti, te dve vesti, da imamo ulicu gdje se polovina zove Egipatska, a druga polovina Zemunska, i to da imamo nastavnika fizičkog vaspitanja, ja pretpostavljam da je čovjek završio DIF, obično onaj, kako se zvao,
fakultet za fizičko i ovaj nije to ni loše, ovaj da, nego on sad predaje deci fiziku i hemiju, znaš. I onda to su ti onako vrh ledvenog brega, pa onda ti kod jedne i druge vesti vidiš koliko nekih trulih stvari ima u ovoj državi u kojoj mi živimo. Pre svega, meni je vrlo zanimljivo, pre neki dan, ajde, ne znam, tebi možda ta tema, izvini, nije ni zanimljiva, ali ja sam imao slučaj da sam razgovarao sa dvoje ljude koji su baš iz prosvete i koji su meni sada počeli da ozbiljno pričaju kako ta prosveta propada decenijama. Decenijama, i oni su imali teoriju da je propast već krenula tamo posle petooktobarskih dana, ali da se ubrzala i da je došlo do ovog kolapsa totalno baš ovih zadnjih 10 godina zlatnog doba koje imamo. I onda mi ovi ljudi, ja to ne znam, pazi, ja niti idem, hvala Bogu, sad u školu, a nema mi decu koji su ovdje išli u školu, pa ne znam, pravo da ti kažem, ali su mi sad ovi ljudi detaljno pričali koje je stanje u prosveti, koji su to kadrovi, kako izgledaju sadašnji časovi, s kojim znanjem sada naša deca izlaze iz škola, i onda su mi ovi ljudi zaključili da samo ako upoređuješ, da ne ideš pretjerano daleko, da ne idemo u moju generaciju, ovaj, kad sam ja 70. godina, 77. završio gimnaziju, nego da uzmeš ove čak i kasnije, koji su završili te škole pre 10-15 godina, i oni su imali znatno bolje obrazovanje nego ove generacije koje idu. Opet sam pre neki dan opet slušao neki intervju slučajno o tome na šta nam liče udžbenici ove koje imamo i koje štampa je nemačka kompanija inače, i onda je čovjek izvukao, ja sam sad čak zaboravio neke detalje šta mi učimo, šta naša deca sad uče, na primjer, iz istorije, ne daj Bože, u školama, u nekim lekcijama, i onda da se prekrstiš sa obe ruke, ovaj, i sa obe noge, između ostalog, na primjer, ti imaš u nekoj lekciji da smo mi, ovaj, kad smo došli ovdje od Albanaca koji su ovdje bili, naučili neke stvari i od njih uzeli, pazi, prema najblažim procenama, Albanci su ovdje na Balkansko poluostrvo došli negdje u 12. veku, razumeš? Znači da je to prema najblažim ocenama bar 500 godina, ako ne pre par hiljada godina ili neko koliko hiljada godina pre Srba. To je glup primjer, nije važno. Ali opet, znaš, čak sam ja pročitao negdje da je neko rekao da sada, to ja ne mogu da kažem, da deca ne ustaju sada u školi kad ulazi profesor ili nastavnik. To je, pa je neko rekao da to nije tačno, da u nekim školama ustaje, a u nekim kao ne ustaje. Tako da, eto, kažem ti, čitam ove novine pa vidimo čemu ćemo da pričamo, i meni je to sada ovo potaklo, to pitanje raspada, potpuno raspada ovoga tog sistema našeg obrazovnog. Ja ne znam da li ti znaš da mi danas imamo bar trostruko više, što je fenomen, mi imamo trostruko više takozvanih vukovaca nego kad sam ja bio u školi i kad je to bilo mnogo ozbiljnije. Mi imamo prosječnu ocenu valjda 4,2 u školi, mi imamo samo odlikaše i vrlo dobre. To moram te prekinem, da ćemo onda komentarišem još što si rekao ranije. Vidi, ja imam informacije, recimo ove godine, to profesori zovu korona generacije. Njima su sada na, evo konkretno znam, pošto mi je to struka, ti si ove godine imao na Medicinskom i Stomatološkom fakultetu, broj bodova koji je bio potreban za upis je pao ispod 80. Znači, u moje vreme ti bez 90 i recimo 5 plus nisi mogao da primirišaš na te fakultete, ili recimo, ako se onom proširi lista, to je 92-3, i to ti je to. Danas su primali, sad su ove godine primana deca sa po 70 i nešto bodova, što je, mislim da je 75 ili 73 spušteno, čak mislim da je 73 spušteno u stomatologiji, a nešto ispod 80, znači na medicini, što je neverovatno, i profesori su svjesni, oni kažu upravo to što si rekao, puno vukovaca koji nemaju znanje, znači dolaze nam korona generacije, da deca prosto učili su ih ono online, jel tako, tu nema učenja, znači te bajke o tome kako to može, ne može,
zna se kako se uči, mora da bude jedna izolovana grupa, taj kontakt sa predavačem i tako dalje. I mi sada, evo, prvi put imamo tu korona generaciju i mi smo svi u šoku, onako, kako se to desilo i kako zapravo se sada u stvari otkriva koliko nam je obrazovanje koje je onako uništeno u zadnjih 20 i više, skoro 30 godina, šta se događa sada, tako da ne treba to da te čudi. A ja ću samo dati jedan komentar, znaš, meni je to zanimljivo, mislim da se to namerno radi. Rekao si profesor fizičkog predaje fiziku i hemiju. Ja znam nekoliko mladih ljudi, sposobnih, svršenih studenta raznih fakulteta koji su opredelili za nastavnički, za nastavnički poziv, ne mogu da dobiju posao jer je nemoguće dobiti posao danas, bez veze, bez isključive partijske pripadnosti, partijskog angažmana, čak i ono vreme Titovo nije bilo tako strašno, gde je bila komunistička partija kao monolitna, gde nije bilo opozicije ničega i tako dalje. I mislim da je to laž, jer istu situaciju znam recimo u GSP-u, imam drugare koji imaju do kategorije dozvole i koji su konkurisali na recimo ono kad, pošto GSP ima ono otvoreno, nikad nisu bili pozvani na razgovor. Ja lično mislim da se namerno, pazi, s jedne strane se priča o tome, ta priča da ne znam, vozač sad ima 1000-2000 evra, to je, opet kažem, družim se s tim ljudima, niko od njih nema te pare, što je netočna priča. Izvini, ja ne znam zašto oni forsiraju tu priču, na primjer, ovi Vučićevi mediji su, na primjer, napravili naslov, kaže, voda instalatera nema, nudi se 3000 evra, ali ne mogu da ih nađu. Pazi, ko je taj pazi koji će da radi se da ima 3000 evra, to je netačna priča, mislim, to je... Pa ne, to je priča, ali ne znam zašto to forsiraju, ajde sad ti... Upravo to sam teo da kažem, na primjeru vozača i primjeru nastavnika. Pa vidi, vrlo je prosto, ako ti gledaš već sad u Beogradu, a koliko čujem i šire, ubacuju ove obojene koji dolaze sa strane, ja nisam protivan, apsolutno nisam rasista i nemam ništa protiv nijedne rase na svetu, ali mislim da se ovo namerno radi. Znaš, namerno se priča o tome, mi nemamo naših, iako naši sede na birovu i ne mogu da se zaposle. Razumeš? Znači, evo, kažem ti konkretno vozači. Ja znam ljudi koji su konkurisali GSB, nikad im nije odgovoreno na konkursu. Ali zato GSB prima ove, ne znam, iz Malezije, Tajvana, odakle već sve, razumeš, ne prima naše ljudi. Isto ti je sa ovim firmama, kako se zove, kaže, vozač ima 2000 evra. Nije tačno, ljudi rade za po 50-60.000 voze, teške kamione voze, u groznim uslovima rade i tako dalje. Znači, netačna je priča. Znači, netačna je priča, nego neko namerno neće da zapošljava naše, forsira priču o tome da toga nema, ta priča o tome da majstor zaposli se negdje, ima platu 3000, aj nemoj se lažem. Mislim, ko danas ima 3000, možda vi za IT-a i to ti to. Ja ne znam ni jednu struku regularno da se ti zaposliš kod nekog, da radiš i da ti neko da platu 3000 evra. To je, mislim, Srbija je ovo, nije ni Nemačka, ni Švajcarska, mislim, glupa priča. Znaš šta, ja uopšte nemam dilemu i svi, niko bre, imamo, ovi svi naši ljudi znaju toliko prijatelja i svi znaju koji ja i ti, kolike su plate i koliko i onaj koji ima, pazi, ako imaš neko da je ušao, da je srećan, da radi neki posao, pa na primjer da ima hiljadarku i taj radi jedno 16 sati na dan i taj mora da je na poziv svaki čas da dođe. Tako da krvavo i te pare zarabi, ali opet je mene... Ne, gubilo da je namjerno. Pa ne, pitanje nad pitanjima zašto nam oni šalju te priče da... Pa namjerno to rade jednostavno da bi onda narod lakše prihvatio, pa da, moram da imam vozača iz Bangladeša, ja nema Srba. Nije tačno. Ja ti opet ponavljam, nije tačno. Pa ja samo mogu da ti garantujem tu, što bi reklo, iz ličnog primjera, da ovdje kod mene na Kalenić pijaci popularni su ovi što voze ove bicikle, što, znaj, ovo, raznose ovu hranu, i ja sam lično vidio crnca koji to radi kod mene. Ne znam koliko ih ima, ali ja sam jednog vidio crn potpuno onako nesvrstan i nije čak ni onako srednji, i on sedi na onom biciklu i nosi pice. Što ti kažeš, nisam rasista, nemam ništa protiv toga, ali to pokazuje da u ovoj našoj ekonomiji, što ti kažeš, ima toliko naše dece,
a sada mi koji ne mogu da nađu posao preko leta naročito dajde da zarade neki džeparac. Hoću ti kažem, evo ti sada znam pošto su moje djece u toj studentskoj zadruzi i tako dalje i traže te poslove preko leta. Pazi, nikad niko im nije ponudio recimo tu dostavu. Nikad, niko nije ponudio to. Znači naše se djece nude poslove, posle čude kaže što oni odlaze i ne znam da. Pa njima se nude poslove koji su ti recimo do 200 dinara po satu, razumeš, a ti uvoziš ove sa strane, ne kažem da se njima daje spektakularno velika para, ali se daje manje, jer on pristaje da radi za manje nego što je recimo sad te vožnje, ja sam u studentskim danima radio tu dostavu, kad nisu bili ti bicikli, radilo se kolima, znači da li dobijaš od pizzerije ili voziš svoj, nebitno, nisu to nikad bile spektakularno nekakve pare, razumeš, ono, zaradiš neku platicu, ali jeste stvarno svaki dan si je nogama, pogotovo ovo sad kad je leto ti umireš, znači ono, u kolima je po 50-60 stepeni, non stop si tamo, tamo nazad i jednostavno šta oni sada rade? Mi smo imali jednu emisiju na Dangi, pa mislim da ova zadnja što je išla sa pukovnikom Đošćem, da on priča neki njegov drug prijatelj, da ide u kuću i ne može da nađe naše majstore, eto kao naši majstori traže da im se plati, traže obrok, traže ovo, vidi da ti kažem, to nije tačno. Znači, i zato on kao uzima tog stranca koji radi bolje nego naš i ne traži ni da jede, ni da pije, ne traži ništa. Pa čekaj, jesmo mi došli dotle da mi sad nećemo više radnicima, da ne treba da jedu, piju, da ne treba da imaju pauzu, da misli, znaš, prosto taj sistem se potpuno, kako bi ti rekao, potpuno stvara jedan, prihvata jedno razmišljanje da je ovo neka vrsta neokolonijalizma. I ti zato nemaš majstora dobrih da nađeš i dobar majstor se spakuje i otišao preko zato što mu nije tačno, ovde mu niko ne da 3000, nego hoćeš da radi kod tebe i da mu platiš, razumeš, 10 evra danas recimo da ti radi ceo dan. Izvini, nije tačno. Ti znaš da ja radim tu sa majstorima u zadnje vreme, mogu da se nađu, teško se čekaju dobri majstori, nije to neka cifra sada da kažeš, oni da svaki dan radi, znam koliko se plati, koliko je majstorska dnevnica, to je oko 50 evra, znači on odredi tih svojih 8 sati, stvarno okrene se čovjek i ode, ili 10, koliko ste se pogodili, i to nije ni približno te 3000 i odrade ljudi pošteno uglavnom. Tako da jednostavno to se namerno, po meni se cijela ta priča, pričaju se te bajke da su to neki poslovi. Evo daću još jedan primjer, komšiju varioca, drugari smo od osnovne, i on godinama radi, čovjek. Ovde se priča o tome, varioc, početnik, ne znam, 1500 evra, 3000, kad bacio se te neke cifre, ja ga pitam, neko, koliko ti je plata, pa kaže, znaš, ako nemam preko vremeni, tu je 70-80 hiljada. Pritom čovek je kako da kažem, idu na te terene, ne znam, odvojene od kuće, zaradi se i više. Naravno, taj odvojeni život, to se plati, ali daleko je to od te priče, ne znam, početnik 1500 evra, a majstor 2000 i šta ti ja znam. Zato kažem, namerno se to priča da bi mi prihvatili da uvozimo sa strane radnu snagu, a da jednostavno na taj način, ono što ti dajem primjer, naše dece koje preko leta rade, nudim se neki šupački poslovi u nekim magazinima i tako dalje, nikad im niko nije ponudio ništa tog tipa da sede, da razvoze, da ne znam, rade nešto što bi moglo da bude. Pa evo ti, na primjer, ti vidiš da malte ne postoji neki lobby onih nesretnih penzionera koji prodaju sladoled, eto, ti si tu u centru. Gde si vidio, kad si zadnji put kupio sladoled od osobe mlađe od recimo 60-70 godina? Pa dobro, znaš šta, samo da ne idemo sada, ja bih samo završio ovaj deo gde govorimo o ekonomiji, jer ti mi podsjeti, evo iz prve ruke znaš, znači da postoje deca ova naša koja sada preko studentske zadruge rade leti i plate im 200 dinara na sat. Znači ja to, eto, od tebe čujem, znači to je tako. A opet ja mogu da ti kažem da sam pročitao negde i to verujem, ovde sam na Vračaru, da je neko napravio tekst i stavio sliku i piše dve kape i dve kisele vode hiljadarka. I onda imaš sliku, znači kafa 250 dinara ekspreso, drugi dva i kisela voda 240. Znači dve kafe i dve kisele vode 960, ajde daš 40 dinara bakšiš. 1000 dinara, dve kafe i dve kisele vode. I sad prosta matematika govori da
tete tvoje koje radi za 200 dinara, za 5 sati rada, za 5 sati rada zaradi za da bi odveo ovaj devojčicu ili neku prijatelja, sve jedno, na kafu i kiselu vodu. I kiselu vodu, kafu, dve kafe i dve kisele vode treba da radi 5 sati. E sada to stvarno pokazuje i gde smo i šta smo i kako smo, razumeš? Ne daj Bože da uporediš to sa Evropom, to je strašno. Evo samo da ti kažem, meni ovde ćerka bila koja radi u živi u Švajcarskoj i ona isto ko ovaj sad ovaj, ima isto tako studentsku zadrugu, pravo da ti kažem. I ona je dobila posao, na primjer, koji se sviđa, da na utakmici ovaj fudbalskog kluba, ja mislim se zove St. Gallen, ona dođe sat vremena pre utakmice i ostane sat vremena posle utakmice i prodaje pivo ovima što dolaze na utakmicu, prodaje pivo. E, ona na studentskoj zadruzi toj dobije 30 franaka na sat za prodaju piva na stadion. Pazi sada, i onda ovdje nama pričaju, mi smo tu blizu Evrope, ljudi se vraćaju odande, znaš, zlatna sredina. Drugo, evo ti u Ninu je izašlo da smo mi po ekonomiji u ovom našem jebenom regionu samo bolji od Severne Makedonije. Znači, mi smo u čabru totalnom, ekonomskom, šta god pričali. Jer sada kad mi pričamo, izvini, ne znam kad će ovo da se objavi, jutros je naš predsjednik Vučić imao ovaj, ko zna koji nastup na jutarnje programu. I ja to nisam gledao, ali sam pročitao šta su sad objavile njihove i ove jedne i druge novine. On je toliko bio beznačajan ovaj njegov nastup, da čak ni njegove novine odatle nisu mogli nešto da izvuku pa da kažu, ali uglavnom bazi naslovu jednim novinama njihovim, ogroman je Vučić, penzije nikad veće u istoriji. Pazi, to je naslov da je on rekao da penzije nisu nikad veće u istoriji. Što je najzanimljivije, to je možda i tačno da nikad nisu veće, kako bi rekao, u markama, na primjer, ili u dolarima, ili šta smo sad u evrima, ali zato je kupovna moć ove penzije manja nego što je bila kupovna moć te iste penzije pre 5 godina, koja je bila duplo manja, ili za 30% manja. Znači, penzioneri... Ja ću dati jedan primjer, ti si možda zaboravio, moja majka je bila penzioner, roditelji su bili, znači, krajem 80. godine, konkretno 90. godine, njena penzija je bila ondašnjih 700 maraka. Izvini, 700, i to je onaj, ona je uvijek bila u toj nižoj klasi, to bi sad bilo negde, penzija bi sad bila oko 30 i nešto hiljada. Ovaj, vidi, 700 maraka, ti si onda živeo bre ko Bog, razumeš, mislim, to je kao sada da imaš, ne znam, 1.500 evra platu ili penziju, to je taj odnos. Normalno se živelo, ja sam tada završavao neku školu, nisam radio još ono efektno. Znači, jednostavno živelo se potpuno normalno, ničeg se nisi odricao, nisi mogu se čak i ako si štedljiv da odeš na odmor. Pazi, ta priča o tome da mi sad živimo nikad bolje, znaš zašto se živi nikad bolje? Zato što mi smo proživjeli 90. ratove, sankcije, onu glad, nemaštinu. I jednostavno narodu je sada daj bilo šta što nije na tom nivou je dobro. I ti ćeš često čuti, ja to često čujem i ovdje u selu, onom, e, kao, super je samo da se ne vrate 90. dobro se živi sada, zadovoljni smo i tako dalje. Vidi, bez obzira na to, evo, juče mi je bila tu komšinica jedna i ona se žali i kaže, vidi, cene su nam sad, čuvaj Bože, ne znam koliko je sad paradajz u selu, meso je skupo, meso će biti skuplje, kolju je zbog ove kuge. Znači, jednostavno, samo je kada čovjek realno sagleda ono što mu ostane u čaniku, ono što ima u frižideru ili ne znam u nekom špajzu, realno je da to nema veze sa mozgom. Ali postoji taj, kako da kažem, većina nas se seća tih groznih vremena i onda kada zaista porediš ono vreme kad su isključivali struju, kad nisi imao benzina, kada u prodavnicama nije bilo da se kupi ništa, pa dobro, jeste bolje, znaš, ako tako gledaš, onda sad jeste bolje. Ali ako gledaš, na to kažem, samo da uzmemo tu 90. ili 88. ili ako hoćeš 98. evo, živimo mnogo, mnogo gorije, mnogo, mnogo lošije, pardon.
E, nešto, molim te, sada da malo promenimo, da bude zanimljivija tema, ja bih rekao nešto, čini mi se zanimljivo, ja pratim, znači, i stranu štampu i naročito pratim Hrvatski list Jutarnji i šta je kod njih po mene jedino zanimljivo što ja pratim, a to je kako oni pišu o spoljnoj politici. Znači, kako gledaju na rat iliti na specijalno vojnu intervenciju u Ukrajini i kako gledaju na tu Evropsku uniju i tako dalje. I onda je vrlo zanimljivo, pazi, kod Hrvata, da su oni neka mešavina, dok ovdje kod nas imaš ove Happy koji i kao i ti navija za Putina 300% i pljuje Zapad, dok opet na Zapadu imaš ovi koji pljuju Putina kao zločinca i veličuju za sebe, vrlo je zanimljivo da su tu Hrvati u nekom balansu, kako bi ti rekao. Oni tu, naravno da su uz Evropu da napadaju Putina, međutim imaju stavove ovako, mora se priznati, blago proruske i imaju, pazi, i kritiku prema ovim svojim ujedinjenoj Evropi. Imaj ti na umu da kad su Hrvati ulazili u Evropsku uniju, ja sam tada živeo u Australiji i slušao sam njihove programe, oni su gdje su imao dobar broj stranaka koji su bili protiv ulaska u Evropsku uniju i čak su oni, čak ovi ekstremni Hrvati govorili, nećemo, kaže, dugo nam je bio glavni grad Beograd, nećemo sad za glavni grad Brisel. Pazi, to su oni tako gledali. Znači, nije tu da su oni neki zaluđenici evropski masovno uopšte. I onda sam danas pročitao, baš danas, znači sveže, dva teksta, ta spoljnopolitička, koji su meni zanimljiva, jer to ipak kod nas, ne znam iz kojih razloga, ne može da se pročita i da se vidi. Prvi mi je tekst zanimljiv o tome, o rastu popularnosti ove nemačke desne stranke AFD, tako se zove Affirmative for Deutschland, znači alternativa, tako, za Nemačku, koji su krajnje desna stranka. I oni kažu, vrlo mi je taj zanimljiv podatak, kad bi sad u nedjelju bili izbori u Njemačkoj ili nisu, ta stranka bi osvojila 21% glasova, a ovaj sadašnji premijer Scholz je u stranci koja bi osvojila 17% glasova. Znači, tamo je ta desna njemačka stranka trenutno popularnija od stranke koje daje premijera. I onda oni sada objašnjavaju i zašto je narasla ta alternativa für Deutschland, je li tako, i zašto rastu i te desne snage i u Evropi. I jedan od razloga, nije jedini, ali jedan od ozbiljnih razloga je rat u Ukrajini. I o čemu se radi, pazi sad, ja ti ponavljam da to pišu Hrvati, a ne pišu Rusi, ili ne možeš to da staviš pod propagandu Sputnika, jer oni objašnjavaju, na primjer, da tu imaš javno mnjenje. Kako misli? Znači, jedan deo njih u Evropi misli da je Putin zločinac, da je napravio agresiju i da napada nedužnu ukrajinsku zemlju i da on, da ta Ukrajina treba sada da se što više naoružava da bi se da bi oni se odbranili ili da bi Rusiju potukli. Znači, imaš jedan deo ljudi koji tako razmišlja. Drugi deo razmišlja da oni trpe kao građani štetu od ovog rata veliku, gledaju sopstvenu, kako bi ti rekao, sopstveni interes i da je mnogo bolje da se ovi Ukrajinci više ne naoružavaju, nego da se radi sa Putinom na nekom mirovnom planu gdje bi se njemu dao deo te Ukrajine i da bi se taj rat zaustavio i da se nastavi biznis sa Rusijom. I naročito je zanimljivo da su vodeći ovi glavni koji podržavaju ovu drugu, da kažem, mirniju varijantu, su u stvari multinacionalne kompanije i biznisi koji to guraju, jel, i propadaju im biznisi, jel, zbog ovog rata i zbog tih sankcija koje su Amerikanci isforsirali. I sad je zanimljivo, znači, ajde da ublažim, znači, imaš ovi koji su za rat i ovi su koji su za to da se to završi, da se ne naoružavaju Ukrajinci i da se to završi nekim primirjem. I sad je zanimljivo da od kad je rat počeo da je bila velika većina, kako bi ti rekao, za naoružavanje Ukrajine.
I sada kako rat ide dalje i kako se razvija, jako je jasan proces da u stvari sada sve ideš više na tas ovog saradnje sa Rusijom. I sve viš veći broj, znači ovih najobičnijih, kako bi rekao, Nemaca ili Francuza ili Engleza, je za to da se ovi Ukrajinci više ne naoružavaju, nego da se dogovore sa Rusima. I posljedica svega toga je između ostalog i veliko jačanje ovih stranaka koji se otvoreno za to zalažu, kao što je Alternativa za Nemačku. Tako, znaš, ti ja nismo mnogo raspravljali o ovome, čak uopšte nismo pričali o ovom rusko-ukrajinskom sukobu, zato što ja lično smatram da znaš kako je u ratu prvo pobedi laž, pa onda sve ostalo, i ja sam tu bio uvek uzdržljiv da sada prenosim informacije i bilo sa koje strane, jer smatram da su ipak to informacije koje su debelo obojene navijanjem, kako bi rekao, pa nisam teo da ulazim u to, u te navijačke tabore. Međutim, ovi Hrvati koji to umeju da izbalansiraju, po meni su meni ovde situaciju dosta jasno prikazali. I ako kako sada stoji, znaš, sad, pošto sada postoje podaci da Putin ima 70, pazi, Putin sada i prema zapadnim merilima, ne sad opet prema Sputniku, ja ti kažem, na zapadu računa se da ima 75% podrške u Rusiji. A kažem ti, evo ti njegov kolega Scholz može da navuče 17, da mu je sir kokainat, znaš. I onda kad vidiš tu situaciju da javno mnjenje evropsko polako, ali sigurno ide na rusku stranu, onda bi ja, da ti kažem, po prvi put o tome, eto, mi, da ne ispade da davimo ljude sa ovim ratom u Ukrajini, ali o tome nas dvojica nikad nismo pričali, pravo da ti kažem, pa sam ja sad, eto, puko da odgovorim na osnovu ovog hrvatskog teksta. Izgleda meni, da ti kažem, da će Rusi, sad sam poprilično siguran da ovaj rat dobiju, samo je pitanje kad će to da bude, ali ja više u to ne sumnjam. Znaš šta, ja ne bi tu uzimao Hrvate kao meru da će Putin dobiti rat ili ne. Prvo, dobro, nisu oni to zaključili, nego ja je. Pa da, upravo to hoću ti kažem. Vidi, prvo, postoji izvjesna veza između Rusije i Hrvatske. Koliko god nama to nije po volji, realnost je takva da mislim da je čak i Hrvatska nešto veći miljenik Rusije nego što je to Srbija, zvanične Rusije nego što je to Srbija. Primeri su mnogobrojni, prvo i osnovno, Rusi kao svaka velika sila moraju da se oslanjaju traže izlaze na topla mora. Hrvatska, eto, sticam u konci, dali smo im toliko obalu, sad oni imaju more, mi nemamo ni milimetra. To je jedno. Drugo, nemojmo zaboraviti da je prva komunistička partija osnovana baš u Hrvatskoj, da je prva komunistička partija u staroj Jugoslaviji bila KP Hrvatske i tako dalje, da je nabrajamo. Ima tih istorijskih primjera, znači u zadnjih 100 godina koliko voliš. Tako da, što se toga tiče, taj stav, kako bi ti rekao, iako su Hrvati slali svoju, čak jedna od najboljih jedinica koja je bila na ruskom frontu, je bila ona njihova vražija 369. Bojna, bez obzira na sve, oni nisu trpeli kao ostale, recimo, zemlje, oni nisu te, kako da kažem, nisu platili kaznu zbog svega toga, nego ipak postoji jedan pomirljiv odnos. Čak imamo situaciju 2015. godine, zaboravimo, na proslavu godišnjice borbe protiv fašizma, ali tako, onom velikom, niko iz Hrvatske nije pozvan, bio pozvan Stipe Mesić, i on je čak i dobio odlikovanje za borbu protiv fašizma. Pazi, mislim, to je... Tako da, taj stav Hrvatske lagan prema Rusiji ne treba da te čudi. Naravno, to je ruski kapital koji na posljedne načine je dobrim delom u Hrvatskoj. Oni se žale zbog toga, ali dobro, to je se njihovo. Vidi, ne žale se samo oni. Taj stav u Nemačkoj, zašto ti je, to što ti kažeš, malo su smanjili retoriku. Vrlo je prosto objašnjenje. Pa gledaj, njih Evropa, odnosno Amerika, prisiljava Evropu da pomaže Ukrajini.
i oni su bukvalno dužni da daju ogroman broj svoje tehnike i Hrvati se žale, ne samo oni, nego to isto važi za Slovence, za Slovake, Čehe. Oni daju svoje naoružanje koje su morali da kupe od NATO-a, sad poklanjaju bukvalno Ukrajinu. I ostavljeni su bez toga i moraju opet da se zadužuju i opet da troše pare da bi obnovili ta sredstva, gle čuda opet od Amerike. Tako da zato su oni sad malo, kako da kažem, zato čak imaš jedan, kako bi ti rekao, jedan skeč su Nemci napravili gde im ulaze u kuću i nose im sve eto, za Ukrajinu, kaže ako se buniš ideš u neki konclogor i tako dalje. Tako da mene to ne čudi mnogo što je takav stav i generalno su Evropa, narod je protiv bilo kakve pomoći jer ne vide razlog zašto oni pomažu Ukrajini. I oni moraju, sami moraju to da plaćaju, tako da eto, to je što se toga tiče. Mene to ne čudi mnogo. Ali, kad već pričaš o ratu, ja moram da spomenem nešto što znam sigurno da si zaboravio, a i većina naših slušalaca, na današnji dan mi proslavljamo 208 godina od Ivankovačke bitke. Zašto je ona bitna? To je 1805. godina, to je prva pobjeda ustavničke Srbije protiv zvanične turske vojske. Znači 1805. godina u Ivankovcu negde između 5 i 7.000 Srba pobedilo je 12.000 turskih vojnika, znači ne ovih što su se borili, kako da kažem, lokalnih Turaka, nego sad iz Turske. Sultan je poslao zvaničnu vojsku, naravno bili su pobeđeni. Mislim da nam je zanimljivo da to spomenemo kako je vojvoda Milenko Stojković svojim genijalnošću pobedio, znači nadmoćnijeg turskog neprijatelja. Evo sad imamo neke Turke, su nam opet došli na teritoriju, tako da pozdravljamo Turke, podsjećamo ih kako ste prošli zadnji put u Srbiji, tako ćete proći opet, pa pamet u glavu, nema, pazite šta radite. Znaš šta, meni je jako žao što ja spadam u onu većinu ljudi koji, evo, znaš šta, kad si mi pomenuo, prvo nikad se ne bi ni setio da je to 18. Augusta i koliko se sećam, ne mogu, ja samo pamtim da je bio, mislim da je Milenko Stojković bio jedan od ovih i Petar Dobrović je bio, on je bio vođa odbrane, vodio ustavnike. Čak mislim da je i Sinđelić bio tamo u toj bitci kao jedan od ovih koje učestvuje ili nije, ali to je bio i Sinđelić, bravo, bila je jedna grupa Sinđelićeva, ali Sinđelić se poslavio sa njegovim restancijima, on se, kako se zove, ipak proslavio kasnije bici za osvajanje Niša, odnosno ono kako mi pamtimo je kao Čegarsko bitko, tako. Da, ali vidiš, ja sam ovde slušao, sad ajde da reklamiramo i druge, ako možemo, kanale, slušao sam malo Radovana Damjanovića u jednom intervju i šta sam sada saznao od njega, izvini što si ovu bitku pomenuo, i onda je on tu u svojoj priči pomenuo nešto što ja, eto, nažalost nisam znao, pravo ti kažem, ali da je istina. I on objašnjava da su, znači, kad je islam krenuo, znači kad je to bilo u 6. 7. veku, i čak pre toga, znači čini mi se u 5. veku, u 5. veku su Arapi imali veliku, ogromnu invaziju na tadašnji Rim. Pa je onda bila velika bitka, on navede gde, velika bitka koja je 10 dana trajala sa ogromnim brojem vojnika, da je, znači, tadašnja Arapi, novostvorena velika sila svetska, navalila na Rim, koji je još uvek postao da ga pritisne. I u toj velikoj bitci on reče koliko je bilo, na primer, hiljada, znači 5. i 6. vek, koliko je bila hiljada vojnika sa rimske strane i koliko je bilo sada ovih tamo Arapa. I sada brat Radovan tvrdi da je 30% vojske tadašnje rimske bilo srpskog porekla ili, što bi reklo, slovenskog. Znači, i to je samo jedna od priča koja pokazuje koliko vrede one priče o doseljavanju Srba na Balkan, pravo da ti kažem. I s druge strane, ovo što si mi ti sad naveo, to pokazuje, nažalost, koliko i mi ovu našu istoriju i ne znamo,
i opet da se vratimo na onaj početak kad smo govorili o našem obrazovanju, tako da nažalost, na primjer, meni pomenuje čak i u toj priči čini mi se da Radovan, da na filološkom fakultetu da se uči istorija, pazi, da se uči istorija i sa kog bi trebalo da izlaze neki kadrovi koji su jako obrazovani, daleko više nego ja i ti, razumeš, koji znaju o istoriji sve, da se na tom fakultetu između ostalog ne uči, pazi, ne uči iz predmeta istorija, ne uči se o balkanskim ratovima. To se ne uči, taj predmet nema. Pa onda opet meni je tu bilo zanimljivo što je rekao da u nekom školskom programu, ne znam za koju srednju školu, podeljena istorija je podeljena po vremenima. Pa se onda od neolita, znači 6000 godina, do, ja mislim, nekog od Obrenovića, uči jedne godine. Znači jedne godine učiš istoriju tamo od neolita pa do Obrenovića. Pa onda sledeće godine učiš istoriju od 100 godina. Od 100 godina. Znači, jedne godine učiš istoriju od 6000 godina, a sledeće godine učiš cele te godine istoriju od 100 godina. Znači, što pokazuje, izvini, ti si me izazvao sa ovim što si rekao, da eto tako jedno od velikih bitaka koje smo dobili i na koju bi trebali kao narod da budemo ponosni i da pokažemo, razumeš, da smo mi Srbi u neka vremena mogli da izvojevamo bitku, jel te početkom te godine ti je Turska bila, ajde 805. koja je bila svetska vele sila, koja je tada imala tamo ne samo celu Tursku, nego i deo Bliskog istoka i tako dalje. I mi smo u ta vremena mogli da dobijemo bitku protiv vele sile svetske. I to pokazuje, i to je nešto iz čega bi stvarno mogli da budemo jako ponosni u svojoj istoriji, jer nijedan narod ovde oko nas, ili ga poštovajući i ceneći i Rumune i Bugare ili ne znam koje, tamo i braću Hrvate i tako dalje, oni u svojoj istoriji, dobro, izvinjavam se Bugarima, Bugari su imali u svoje vreme veliko bugarsko carstvo, ali ovi ostali, ovi iz naše bivše Jugoslavije, oni nikada u svojoj istoriji samo ovu bitku Ivančevičku da samo nju da izdvojimo. Niko od ovih ostalih naroda takvu bitku nije nikad dobio, niti protiv takve sile. Nikad nisu u svojim istorijama. Ja moram da prekrenem. A ja, na primjer, nisam znao da je danas godišnji bitke i morao sam da prevrćem po mozgu da se setim toga. Tako bi rekao. Grešiš u jednoj stvari, Hrvati su dobili sada bitku kod Atene, gde je koliko stotinjak hrvatskih junaka uletelo u Grčku, znači 1700 i nešto 800 km u jednom pravcu, a Grčka je, što se tiče toga, posle Turske u svakom slučaju od ovih malih zemalja, najveća vojna sila na ovim prostorima, ona ima 10 puta više ili 20 puta više vojnika nego što imamo mi, tako da mora da se prizne, to kažu da su Hrvati dobili. Pa ne, zašto, ja sam tebi možda pričao, pa to da ponovim. Znači, meni deca žive u Švajcarskoj i u Švajcarskoj su završili srednju školu. I sad meni sin priča, znači imaju čas istorije u Švajcarskoj, jel tako, i onda u času istorije imaju drugi svetski rat. I sada oni objašnjavaju kako to da je Hitler, koji je slomio Belgiju za jedan dan, Francusku za dve nedelje, osvojio cijelu Evropu, pregazio i nas, ako ćemo tačno u kratkom aprilskom ratu, kako nije tako pregazio i Švajcarsku ko plitak potok. I onda je objašnjenje u udžbenicima istorije u Švajcarskoj da nije on smeo da udari na hrabri švajcarski narod koji je poznat kao ratoboran i koji je bio na granicama svoje zemlje, i Hitler se tu ukenio i onda je odlučio da ne napadne Švajcarsku. To je ono što oni uče u školi, čoveče. Eto. Pa dobro, što da ne, imaju pravo za to, kako se zove,
ove zemlje koje nema. Pa dobro, pazi, malo izgleda neverovatno, ali pazi, pazi, kad malo razmisliš, pošto je, ja mislim da je koliko beše, bar pola te švajcarske, nisam siguran ako nije više, je nemačkog porekla. U to vreme, pazi, kad je Hitler zaludeo nemačku naciju, on je zaludeo Nemce i u Austriji i u Nemačkoj i gde god su živeli, tako da i oni tamo imao tu podršku u toj Švajcarskoj. I on je po meni, bez preterivanja, da je hteo, ja mislim da je mogao u toku dana, ujutru da krene, onako pazi, da krene ujutru sa vojskom, ja mislim da bi uveče pre mraka on tu Švajcarsku pregazio, znaš. I u redu, ne treba Švajcarcima ni zameriti, nisu oni neka sila, tu su, ne može niko ni da očekuje od njih da su mogli da se odupru Trećem Rajhu, najvećoj vojnoj sili ikada u svetu, pazi, ikada u svetu, kad je Hitler bio na vrhuncu sa onom industrijom i sa onom vojskom, to je u to vreme bila najjača sila u istoriji sveta vojna, tako mnogi kažu. Ali pazi, ta priča, pazi, koju oni plasiraju za svoje đake, samo pokazuje, mislim, tako Hrvati pričaju za ove u svojim udžbenicima da su imali ne znam koliko oni, koju istoriju, koliko kraljeva, pa gde su jebote, gde su se sahranili, gde su im grobovi, mi imamo, evo ga, ako neko ne misli da nismo imali vladare, nek prošeta do crkve Svetog Marka pa da vidi grob cara Dušana, ajde, gde su njima grobovi tih vladara? Da, lako je, njih je opevao Dučić u onoj pesmi, ja mislim sve je rekao tamo o njima i ne, nisu mi zanimljivi za komentarizanje tog tipa, zato što... Dobro je to, i Makedonci ovi napraviše one spomenike da se narod smeo onome što su oni radili i tako dalje, ali dobro, ajde, ali... Pa ja ti nisam gledaj, ti sad na Kosovu imaš, ja kad sam bio, ti ćeš vidjeti zamkove i dvorce koje dižu, kako se zove, i sutra, recimo, mi smo prošli mostom, pored njega se zida kameni most koji će biti most recimo iz nekog tamo vremena iz srednjeg veka. Oni sad zidaju te nove zamkove i to će sutra da predstavljaju da je to, ne znam, iz albanske kulture iz 15. veka ili 14. ili bilo šta, pazi. Oni nisu te kuće imali do pre 50 godina, ali dobro, vidi, to što se radi Švajcarcima, samo zaboravaju da im kažu ko ih je napravio, kad su u 19. veku nastali voljom velikih sila, Napoleonov, ih je udinio i on je bio prvi, kako se zove, kralj, odnosno te teritorije, i voljom velikih sila, dogovorom, džentlmenskim dogovorom velikih sila, pa i te Hitlerove Nemačke, ta zemlja morala da ostane neutralna i prosto nju niko nije teo da napadne iz čisto finansijskih interesa, a ne zato što su veliki mangupi, to se zna. Dobro, to je ta trend stvaranja novih nacija, novih priča, tih novih nekih gluposti, brisanje istorije. Tako da ne treba to da te čudi, meni je to sasvim, sasvim ok. Daj dva pitanja za kraj. Prvo, reci mi, imamo sada situaciju da je naš predsjednik izašao i rekao da ćemo imati automobile bez vozača i autobuse i sve, i da ćemo mi po tome biti jedinstveni u svetu. Kakav je tvoj komentar u tom pitanju? Da li se raduješ što ćemo već za 5 godina biti ono, kako da kažem, futuristička zemlja, imat ćemo, ne znam, leteće autobuse, brodove. Ja ne znam da ćemo ja i ti to komentarisali. Pazi, prvo je neko simpatično rekao za Vučića da ga je teško uhvatiti u istini. Pazi, teško ga je uhvatiti u istini. A drugo, on je pre, kad ti sabereš, jednom ako se sećaš, Kurir je se odcepio od Vučića na 2 meseca jednom, pa su ga ovi ponovo kupili i tad je Kurir napravio veliku akciju kao biramo najveću laž predsjednika Vučića. To su napravili na naslovnoj strani. Tu je bilo konkurencija od 5-6 nekih njegovih izjava i tad je pobedila izjava nikada neću da smanjim penzije. To je on rekao, a posle toga smanjio. To je pobedilo tad. I sad, pazi, ako bi se sada posle tolike godina ponovo pravila ta akcija najveća laž predsjednika, razumeš, po meni ipak, ja sam mašinski inženjer, kako bi ti rekao, pa sam dobar u toj matematici, onako čovjek od nauke, što bi se reklo, on je pre jednu nedelju dve rekao, to sam ti ja rekao, da su zalihe našeg zlata 13 miliona tona. I tu je slagao tačno za milion puta.
za milion puta, pošto su naše zalihe izvanično, ajde ko ne veruje da nek ode na Google pa nek vidi, znači naše zalihe zlata bi trebalo, ako jesu, zvanično, kako kaže Jorgovanka, 13 tona. A on je rekao da su naše zalihe 13 miliona tona. Tako da je on u toj izjavi slagao milion puta. Milion puta. Ajde nekad sazne, znaš, ono, slaže, ja znam kad je ovog zadnji put kad je pobedio na izborima, dobio je 56% glasova, on je izašao i rekao je, kaže, prema prvim rezultatima, kaže, dobio sam 60,01. Znači, to ti je ono ko u samoposluzi, znaš, 59, pa da izgleda jeftinije, on malo da pretera 60, da mu lepše izgleda. Znači, on ne može da ne slaže, pazi. On ne može da ne slaže, ja čak mislim da on ima tu taj neki problem, da čak i ako mu podatak, na primjer, odgovara, da on malo doda, jer mu je to potreba laganja. Ali u tom laganju ovih autobusa koji nemaju vozače i drugih stvari, onda ovo da je slago milion puta, tu je oborio sve rekorde, tako da ovoj autobusi ne mogu da se mere. I druga stvar, da je neko, ja zaboravio sam ko je dobro rekao, kad je gospođa ili gospodin govorila da nam je najvažnija digitalizacija i digitalizacija i digitalizacija. Pa se onda neko javio iz Borče pa je rekao prvo kanalizacija pa onda digitalizacija. I to je lepo rečeno, razumeš, ja sam se sada imao prilike, ti to isto dobro znaš. E, uzmeš glup primjer, meni to treba pa nisam znao. Ti sada, ako hoćeš da uvatiš neki autobus, na primjer odavde, ako hoćeš do Rume, ili odavde autobus da uvatiš za Kikindu, na primjer, ili ti za Zrenjanin, ili čak za, na primjer, Kraljevo, ti ne možeš da zamisliš, pazi, dok ti ne treba to, da vidiš koliko malo ima autobusa, koliko je i koliko su oni u nekom stanju, koji iz filma Ko to tamo peva. Pazi, ja sam sad išao tim nekim autobusom, da ne kažem koja firma i šta je, i sada ti imaš državu koja se raspada po šavovima, te se ukidaju autobuske linije, gde voze autobuse iz prošlog veka, razumeš, gde ne možeš da nađeš autobus jer toga nema, i sad ti ovaj priča da će da ti dođe autobusi bez vozača. Znači, prvo kanalizacija, čoveče, pa digitalizacija. Mi smo, ne znam, ali opet pazi, ne znam kod koga prolaze te priče. Pre sad pitanje ko je taj, a evo moja majka gleda Happy Pink i ja verujem da će ona da se obraduje da nam stižu ti autobusi bez vozača, da je to dokaz našeg napretka. A opet jutros je bila na pijaci i vrati mi se i kaže, na pijaci ničeg nema, kaže, kažu narod ništa nije rodila, nisam imala šta da kupim, ovde na Kalenić pijaci, to ti je od jutros ves. Znači, ako na Kalenicu nema šta da se kupi, onda je situacija mnogo gora nego što je nego što... A jesno, i sad ćemo mi da imamo, to je onaj bre, i to je nama pričao i ovaj sa Pinka, pronalazač novi Tesla, Mitrović, da ćemo mi sada da imamo delivery sa ovim dronovima, da ti otvoriš prozor, a dron dođe, podonese pljeskavicu i hamburger. Pa moguće, mislim da ti kažem to, ali... Stani bre čoveče, pa znaš li ti gde smo mi i šta smo, jel neko zašao negde po ovoj Srbiji, da li, ja ne znam, pazi, meni je tu, ja sam tebi rekao i to ponavljam baš, ja ti garantujem da nabrojiš ove naše ministre, ako i ti znaš, Moma Martinović, pa ova, ne znam kako se zove, ova što je sada zovo je Rio Tinto ministarka, pa Ana Brnabić, pa evo ti Vučić, evo, na primer, Mali, Jorgovanka, da ti sad skupiš njih 15-20 tih ministara i tako dalje. I da im napraviš, što vi kažu Englezi, questionnaire, to znači da uzmeš 10 pitanja i da napišeš gore, pošto je kilo najjeftinije hleba, pa da napiše cenu. Koliko košta litar jogurta u samoposluzi? Pa dole da napišeš koliko košta pileći file kilo. Pa onda dole da kažeš koliko u kafani Kalenić košta rakija, na primjer. Ja sam siguran da ti ljudi ne bi znali da odgovore ni na jedno pitanje.
ni na jedno pitanje, jer oni ne žive u svetu u kome mi živimo, nego žive u drugom svetu. Oni žive u vili na Dedinjama koja je opasana sa zidom od 3 metra i sa onim security okolo, i donose im hranu koju hoće i kupuju odela koje hoćeš i firme koje hoćeš. Oni nisu iz našeg sveta. I zato ti ljudi mogu da pričaju o autobusima bez vozača i dronovima koji lete i donose pljeskavice, jer oni ne znaju gde žive. Oni ne znaju da žive. Oni nedavno nisu bili u tvom naselju tamo da prođu, da vidi kako izgleda ovaj košarkaško igralište i da vidi kako izgleda parking ovaj ispred tvoje zgrade, koji su ti auti parkirani, ili da se provozaju autobusom, da vide kako izgleda ta vožnja autobusom ovaj beogradskim. To bi trebali da ga neko natera kao na safari turu, da vidi u kojoj državi živi, pa onda valjda ne bi pričao o tome ovaj da će da nam stignu autobusi bez vozača. Što ljudi bre koji ne znaju gde žive, ili pale narod. Pazi, to je ili jedno i drugo. Ma to je kao i kod ove naše prve priče, mislim da je suština u tome da se ti sad zabavljaš da ćeš imati jednog dana leteće autobuse ili ne znam šta, a zaboravljaš upravo to što si rekao malo pre na Kalniću. Nema što... Ne bi se dešalo, pazi, ja kažem ti s ovim mojim detetom koji dođe iz Švajcarske, evo ti juče, prekjuče odem da kupim jaja na pijaci u prodavnici koja prodaje jaja. I kažem mi, majka, tamo su najbolja jaja, uzmi tamo i uzmi 10 jaja. Ja uzmem, dođem, dobar dan, dobar dan, kažem 10 jaja, ona kaže, jeste poneli ambalažu. Kažem, koju bre ambalažu? Pa to znači kod njih moraš da poneseš ono za jaja, ono pakovanje, razumeš, jer oni to nemaju. Pa ja kažem, nisam, pa ona kaže, znate šta, ja mogu nekako u kesu da vam stavim, ali da pazite na ta jaja. I ti sad pazi na pijaci Kalenića, na Vračaru, u centru Beograda, znači u suvom centru gde je sve najnaprednije, u prodavnici moraš da poneseš od kuće pakovanje za jaja, a sad će sutra dan da mi prolazi ovde 26-ica bez vozača. Pa nemoj, mislim, molim te da mi pričaš takve priče, da me nerviraš. E sad jedno pitanje za kraj, manje više sve sam prošli, do duše ima još zanimljivih tema, ali ajde da se ne vraćam ono što je bilo, pošto nismo čuli 15 dana. Vidi, ne znam da li si obavešten, ali naša premijerka je na sajtu vlade napisala svoj lični blog. E sad, to je sajt, sad ima tu više zanimljivih, kako da kažem, sa više strana možda se gleda. Prvo, zašto naša premijerka ima logistiku, zamoli tamo nekog klinca na primi sajt, on će to da uredi, to nije neka nauka, to je 10-15 minuta za ono koje je verzirani manje, pa da krene se pisanje, znači na svom ličnom blogu. Znači, zašto je zloupotrebila ovaj sajt vlade? Drugo, da li je sajt vlade zapravo mesto gde ti se treba da imaš neku svoju kolumnu? Znači, ja sam uvijek mislio, to je institucija, znaš, tu dobiješ neke servisne informacije, šta je vlada uradila, šta se planira i tako dalje. I moram da priznam da me generalno ne zanimaju, razumiješ, kako da kažem, da čitam te kolumne, ako ću čitam kolumne, čitaš novine, neke koje ti se dopadaju, tražiš neke autore koji to pišu. Znaš, i treće, da li je tema, pazi, u toj temi, ne znam ako si čitao, znači u toj temi naša premijerka se raspravlja sa onim Savom Manojlovićem, i cijela priča se vodi oko, opet se priča oko litijuma, pošto naš predsjednik ne može nikako da prežali što zvanično ne rade, što je morao da otkaže tu priču, iako te firme i dan danas rade i dole se nešto radi, ljudi koji žive tamo mi šalju neke informacije da se viđaju kamioni, da se putevi dalje prave, da ništa nije stalo, zapravo samo da se malo utišalo. Sad je pitanje ovako, pazi, ja sam nešto razmišljao, da mi si onaj premijer, znači najmoćniji čovjek jedne države, pa makar to bila država, kako ste malo preko i se raspada po šalim, ipak je država država i ozbiljna institucija i tu nema priče. I koji je sad to nivo da se, znači, na zvaničnom sajtu vlade, jedan premijer, znači, kako da kažem, kapod i kapod tuti svih izvršne vlasti u Srbiji, raspravlja se nekim likom sa margine, objektivno, mislim, ko je te samo, ne može da izađe, ne znam, ono, izađe na izbore i u poštenim uslovima, daj Bože da bi skupio možda više od 10-20 hiljada glasova. Ne ulazim u to, ali hoću da kažem, kakva je to mera, na kom nivou je da se premijer jedne države se raspravlja sa nekim likom koji uopšte nije više u žiži, kako da kažem, nekom
interesovanju, ne znam kad si zadnji put čuo neku vest u tom Savi. Tako da volio bi da mi to prokomentariše, znaš, da li smo mi došli na to... Znate, ja ću da te razočaram u svom komentaru, da ti mene jako iznenađuješ, ličiš mi malo na ovu moju decu iz inostranstva. Ti mene jako iznenađuješ da sad primetiš u ovoj državi nešto što je nenormalno, pa sada da to komentarišemo, znaš. Jer, pazi, vrlo je zanimljivo, opet se vraćam na to, meni dođu ovda deca koji su rasla u inostranstvu, rasla, ajde, u nekim, kako bi ti rekao, državama u Australiji, pa sad u Švajcarskoj, koji imaju jako razvijene institucije, kako bi rekao, jako razvijene institucije i sređene države. Bez obzira koliko su oni kvarni ili prepredeni i mafijaši i mafija, ali su države sređene institucije rade. I onda ja primetim, na primjer, evo kod mene, a vidiš ti si možda malo tu drugačiji, da mi smo se ovde na budalaštine i nenormalne stvari koje nigde u civilizovanom svetu ne postoji navikli. I sada, na primjer, što ti kažeš, ja sam isto ovu vesam znao i to sam pročitao u nekom listu, isto su raspravljali, baš ovo što si ti rekao, neke novine su raspravljali, da li smo došli do toga, čak oni su rekli da su na sajtu, što bi se reklo, vlade, ti imaš neki tekst ovog puta premijerkin koji je isti potpuno kao da je objavljen u Pinku ili nekom tabloidu. Znači, nema nikakve razlike. Samo je, za razliku od što je tabloid, ipak bi trebalo sajt vlade da bude nešto u cijelom svetu, jer razumeš, krajnje odmerno, ozbiljno, gde se zna šta može da se stavi, šta ne može i tako dalje. I sad se ti iznenađuješ za to. Ali gledaj, ja ovde imam više puta, ja se šetam s ovom decom, pa mi oni kažu, ej, kako je ovo moguće? Kaže, kako je ovo moguće? I onda ja nešto vidim, i onda vidim stvarno da je čudno, ali da ja to nikad primetio ne bi. I evo da ti kažem na jednom lepom primjeru. Ja sam u Australiji između ostalog završio i kurs, da se pohvalim svojim znanjem, koji je trajao 2 nedelje, to je kurs da postanem ovaj security, što bi se rekao. I čak sam radio jedno mjesec dana, samo bila loša lola pa sam to napustio, da budem ovaj security, kako se kod nas kaže, obezbeđenje. I tu sam, znači, ipak 2 nedelje te nauče kako radiš, šta radiš. I pazi, kod svih security-a imaš tu par, kako bi ti rekao, tamo, i tih security-a ima tamo ko što i u Švajcarskoj i u Nemačkoj i u Australiji imaš koliko hoćeš. Međutim, tu imaš par, kako bi ti rekao, stvari koje su svuda iste za security. Ko što su panduri ili vojska, svuda isto u svetu, tamo su i security isti. Znači, prvo, security mora da je, ako radiš za bilo koju firmu, na primjer Eagle Security, ja sam radio, znači oni se trude, oni njihovi, kako bi ti rekao, košulje, pantalone, to moraš, pazi, to moraš da imaš čisto ko pandur, pazi, mi to nemamo ni sad kod pandura, ali znači to mora da bude čisto, uredno, sređeno, ispeglano i tako dalje. To je obaveza. Drugo, pazi, ti, i to ima velike logike, to nam odmah kaže, ti, na primjer, ako si security u Crownu, u shopping centru, ti to odelo možeš isključivo da nosiš u tom shopping centru gde si security. Kad izađeš iz njega, ti moraš da skineš to odelo, jer ti više security nisi. I to mora da se objasni, jer, na primjer, ako ti ideš, sad si ti negde u parku i ide ovaj security, neka je frka, ti možeš njega da zovneš za pomoć, jer misliš da je to security tu. I zato oni, znači ti kao security, ti imaš pravo tu uniformu samo da nosiš tamo gde jesi. I obično su, kažem ti, skoro, i pazi, pošto opet taj security mora da pojuri nekog ili nešto da vidi, obično su mlađi ovako ljudi u dobroj fizičkoj formi i vidiš ih ponekad, ajde kažem ti, ili u shopping centru ili tim zgradurimenama gde rade dole ili na fudbalskim utakmicama ili ne znam gde. I onda se meni desi, ulazim u autobus 68 za Mirjevo, razumeš, i ulazi čovek security. On izgleda, sine moj, koji iz dupeta izrađen, pazi. Ima jedno 67-8 godina, neobrijan, razumeš, neobrijan, onako malo poguren, a ima onu uniformu koja je ovako zamašćena, valjda jeo burek ili ne znam šta, razumeš, i on ulazi
sa tom uniformom onako i zlata sezonu šipku u autobusu i, ovaj, i ustaju ova deca da sedne jer ne može ni da stoji. I sa mnom je moje dete i kaže mi onako zaprepašćen, jaoj, kaže jel ovaj security? I piše mu na leđima ono krupno security, ima neku izgužvanu, izjedenu uniformu. Pa ja kažem jeste. I onda ovako zaprepašćen ovoj moje dete kaže pa kako može ovako security da bude teda, da bude neobrijan, da bude prljav, da izgleda ko svinja i kako može uopšte da uđe u javni prevoz sa tako obučen. Ja njemu kažem sino ajde daj nemoj da cenjaš, nije ni važno i tako dalje. Ali šta je zanimljivo? Da nije bilo mog deteta, kako bi ti rekao, ja to ne bi ni primetio. Ja to ne bi ni primetio, ušao ovaj ima šta. I to kao izvini kao primjer da mi, na primjer ja nisam ni primetio to lupetanje premijerke i to da to ona da se obraća na svom sajtu vlade što ti kažeš nekom apsolutno anonimnom tipu i to pišemo neka pisma i odgovara, zato što smo ovdje skulani kao žabe, jebi ga, razumeš, i mi te stvari nenormalne više i ne primećujemo. Ti si ajde da ovo primetio, ne znam zašto, ja? Ali kažem ti, našao si primjer koji je čak i blag, čak i blag primjer, pa ovdje ti imaš dve primjere da predsjednik države ima vanrednu emisiju i onda komentariše tweet nepoznatog Twittera. Tweet nepoznatog Twittera, on objašnjava šta, o čemu se tu radi. I onda pomisliš, ovo je ovo normalno ili nije, ali nismo se na to navikli. I hoće ti kažem, meni je ovako zanimljivo kad mi dođu djeca sa strane, između ostalog, i ti dam još jedan primjer, ako sam dosadan, kad sam to pričao, meni je isto zanimljivo. Ja bio opet sa sinom tim iz Švajcarske u policijskoj stanici Bože Darađije ulica, onda ste sad promenili ime, koje je Vračar. Vračar, znači, centar, nije tamo Mirjevo ili ne znam, Mali Mokri Luk, tu najeletniji deo grada. I mi sad izlazimo iz policijske stanice i ta policijska stanica, možda mnogi znaju da je poznate o Bože Darađije, policijska stanica je onako dugačka, ovako jedno 30 metara ide u dužinu i ispred je jedno, da objasnim ljudima, jedno kao dvorište, jedno metar, jedno dva metra je širine travnjak, kako bi ti rekao, i ograda. Znači imaš pored ulice ogradu, pa iza ograde je travnjak koji je, na primjer, dužine 20 metara i širine 2 metra ispred policijske stanice na opštini Vračar u Beogradu. I mene onako sin, kao kod ovoga iz autobusa, pogleda belo i kaže, jao, kao, da li je ovo moguće? Ja mu kažeš, da li je moguće? Jebi ga. Ta travnata površina je džungla, tu je korov, tu je neko šiblje, jebote, pazi da ne možeš da zamisliš, šiblje, korov, užas je. I kaže meni sin, pa da li je moguće, kaže ovdje u centru grada, bre, na Vračaru, ispred policijske stanice, da imate ovo zapušteno šiblje i tako dalje. I onda se ja setim, pa ti u ovim normalnim državama, ne znam, u Evropi ili bilo gde, ako imaš kuću u gradu, pa imaš ispred dvorište, ako ga ne sređuješ, dođe policija i naplati ti kaznu. I to debelu kaznu. I ja opet ti kažem celu stvar, ja sam 50 puta prošao pored policijske stanice i nikad nisam primetio bre tu džunglu. Nikad, meni je to normalno. Meni je to normalno. I prođe. I evo ovome dete opomen. Tako da ti kažem taj primjer sa gospođom ministarkom koju si mi dao, to je samo jedan blag primjer koliko mi u životu imamo nenormalnosti u ovoj zemlji, ali kao skuvane žabe pored toga prolazimo i ne primećujemo. Pa nije to, slažem se ja s tobom. Prvo da ti odbranim ovoga kolegu, pošto sam nekad između ostalog gradio i kao security to što ti pričaš. Ja sam prošao to školu, samo kod nas je škola trajala 2 dana, pošto smo mi napredni studenti, mi nismo kao vi, da tako kažem, ograničenog shvatanja, pa treba da je 2 nedelje, ono što se može u 2 dana ispričati. Pa znaš šta, pazi, ja znam da je to u jednom trenutku masu ljudi, znam koji su eto penzionera, koji su jednostavno penzijima mali, onda odu, nemaju šta drugo da rade. I pazi, to je vrlo prosta matematika, tu su ti jako bedne plate. Znači, ja ne verujem da sad jedan security tako tog tipa ima više od 3000 mesečno. To je, i to je veliko pitanje.
I ti ne možeš, znaš, ne, prosto ne možda se, kako ti kažem, se ljutiš na njega, jer on od te plate ne može ništa, on je potpuno ubijen, radi taj glupavi, besmisleni posao, neki šef ga drnda, razumeš, onda svi ga živi drndaju, znaš, ako čuva sad neko gradilište, drnda ga bre i onaj šef gradilišta i onaj njegov zamjenik i onaj tamo, što si ovo, pomeri ono, znaš, rade više nego što treba i prosto boli ih uvo kako oni izgledaju, bitno je da ih eksploatišu. A što se tiče ovoga, vidi, ne slažem se s tobom, pazi, ja, tačno je da smo mi mnogo toga promenili i da stvarno je ovo mnogo toga je vizuelno neprihvatljivo, ali ovo ipak, znaš, do sada nismo imali ovo, znaš, ovo je nešto novo. Ok, to što ti kažeš predsjednik, da, ali on već 10 godina tu radi, znaš, ali ovo je sad prvi put da smo počeli da pišemo blogove na zvaničnim sajtima vlade. Znaš, zato sam je to meni zato poloko, jer prosto je neverovatno da čoveče plati koliko znači, 5000 da ti otvore blog, plati tih 5000 pa roka i razumeš, reklamiraj se u emisijama pa nek ljudi to čitaju. Ali dobro, možda si ti u pravu, možda se ne treba više ni zbog čega uzbuđivati, jednostavno prihvatiti to sve, ali onda smo, ako to tako prihvatimo, onda smo i mi skuvani. Pa, nego, šta nego da jesmo, jebi.